Разумеется, право. Превыше я и дай за право и превыше голод. На нас вали, что ты сегодня подумать. Я все это знал. Živiš brzo, Filipe, ja sam u taj sistem života ne upoznam. Ne uklapam se. Možda nekad ja sam sad sam upoznam. Ej, muškarac, stoji ti. Stoji ti da živiš tako. Meni ne stoji. Vidiš, moj smijeh sam s tobom, kako se tumačio, zamisli sve ovo ostalo. Tebe niko ništa nije zamjerio. Niko ništa. Kome zamjeraju? Kome zamjeraju u odnosu i s tobom i s njim? Mene. Njemu. Njega im je žao, a tebe ono, ti si rekao svoje, to je to. A ja? A ja? Moš. Šta sam ja u cijeloj priči? Ne mogu ni da dam sebi epitet. Rekla sam, njemu sam rekao. Srećna sam na drugoj strani, lijepo me. Ne obećava meni niko da će mi biti dobro. Završit ćeš u kanalu, pa završit ću u kanalu, eto. Ne planiram budućnost, niti sebe sceniram događaja u glavi, kako će mi biti, šta će mi biti. To sam pričala sa Đedovićem, što kaže Đedović, otko znaš, možda ti baš bude to nešto što nisi do sada osjetila ni moj. A možda ti bude kanal, ti to ne znaš. I rekla sam sto puta, nemoj da me hvataš na sendvič, nemoj da me hvataš na te stvari, mrzim to, ne podnosim to. Ja podnosim kad mi se spominje porodica u takvim stvarima. I njemu kažem, kad su se moja majka i otac razveli, nije mene niko pitao, ej, ja tebi odgovara da se mi razvedemo.
Ne, nego je svako otišao na svoju stranu, ja sam ostala na dva fronta. Idi malo kod oca, malo kod majke, malo kod oca, malo kod majke. Kad krenem od njega, on kaže, eto ideš, ostavljaš me. Kad krenem od njega, kod njega, ona isto. Ali kažem, opet i bolje to što su izabrali, nego da su, ne daj Bože, bile svađe, da to moram da trpim cijeli život ili Bože, sačuvaj tuče ili ne znam ništa. Svako znači izabrao da živi svoj život. I njemu kažem, molim te, nemoj da ti ja budem glavni fokus u kući. Fokusiraj se na neke druge stvari. Razumijem da ti je teško, razumijem, sve te razumijem. Pokušaj samo negdje da se fokusiraš na nešto drugo. Kad se fokusira, prebaciš. A nije istina. Ništa ne prebacuju. Samo me iznenade neke stvari, kao tebe što iznenadi nešto pa mi kažeš. Zamisli da si 5 godina sa nekim. Nemoj da me se jebaš. Koliko njega iznenađuje? Pa dobro. Svakog iznenađuje. Iznenađujem samo sebe jebote. Dokad više da gledam šta koga drugog nekog iznenađuje. Zašto zamjeraš, zašto pričaš onoga drugog, zašto tebi? Ne znam, eto ne znam zašto sam to rekla, rekla sam i tebi da nemam pojma. I sam ustala i rekla da ne znam što sam to rekla, izvinila se. I opet sam prišla s Andri posle emisije, izvinila se. Zagrlila je, izvinila, izvini, jebi ga, šta ti kažem, ne znam gdje sam, ni šta sam. Ni ko sam. Tužim, ko treba ovdje ti me napušavaš? Gdje trebam da budem, znači, srećna, nasmijena, da zaboravim sve, da se držim ono, onako kako je rečeno i kako se stvarno dešavalo u početku. I opet sad dolazim u drugi problem. I onda na kraju skontam što meni treba taj problem. Što meni treba da opet dolazim u kuću tamo, odavde sad, nadrndana. Istina, pravo si. Ne mogu jebote. Ti bio sam neki mjesec dana pa kažeš nisi raščistio, raskrstio svoju glavu. Mjesec dana. Nemoj me zajebavaš jebote. Šta bi da si 5 godina proveo, sagradio kuću sa nekim, započeo život, sve. Šta bi onda? Sad ja trebam da se pravim debilka, aaaaaj, prođem sa Filipom za ruku, pa ne mogu to. Mislim, ne garantujem niko da neću moći za mjesec, dva, tri. Ali sad se lijepo ne osjećam. Ne osjećam se lijepo da prođem pored nekog ko me voli na takav način. Ne osjećam se ni ja. Niti tražim to. Sad. Niti sam rekao da tražim. Tražiš? Da sam mi rekao. Ti tražiš ne riječima, djelima tražiš. Dobro, pokazat ću super. Konstantno neke ucjene s tvoje strane. Ja ću ovako, ja ću onako. Vidjet ćeš ti mene. Ne znaš s kim se igraš. Ako je tebi sve ovo igra, onda ja stvarno ne znam. Neka bude da igra, eto. Dobro, pravo si. Kao da ti možeš biti izigran, ne znam, uništen ili natiran na samoubistvo, da ti mogu namjestiti batine ili zatvor ili tako neki stvar, tako pričaš. Našla sam u tebi, znači ono što me činilo srećnom, ispunjenom, nasmijanom, zanimljivo mi je bilo. I onda se sve pretvara u agoniju. Ne spavamo, ne jedemo, ništa, kao dva monstruma funkcionišemo po kući. Dok ja nisam znao tako si mi reći mene. Šta rani, Filipe, to nam se dešava posljednjih koliko dana?
tačno vidim koji mi ljudi zamjeraju i kakve stvari mi zamjeraju. Tačno osjetim kod ljudi zašto fokus nije na njima. Zašto oni nisu u toj nekoj priči. Ljubomora isijava, isijava iz svih ljudi. Iz ljubomore me vređaju. Pa znaš i ti. Fokus na njima. Kako bi se onda koprcali lijepo u pričama. Ubijam što ljudi komentarišu loše samo zato što si ti u pitanju i zato što sam ja rekla to sve što sam rekla. A da su oni u pitanju umjesto tebe, druga priča bi bila skroz. Da ja onako ustavim i gledam, gledajte što je mene, znam da ne misle tako, ali pričaju baš zato što nisu tu. Ne pričaju. Čekaj, moju malu, sitnu grešku da mogu da mi zamjeri bilo što. Zašto ako sam vam nebitna? Pustite me. Pustite me da se gušim ja u svojim govnima. Nećete vi, ja ću. Sam njoj rekao, što sad je u mene, nema godinu dana, odim negdje, godinu dana, odlučim da odim negdje, da ovako kažem, hoću slobodu i odim godinu dana i nema me. I radim, ne znam što poželim, niko ne znam što radim i dođem preko tebi nakon godinu dana i kažem, pogriješila sam, radila sam to i to, bila sam ovako, onako, a gore dovedu, ti mene uprostio. A što on kaže? Da uprostio. I šta ja na to da kažem? Ja kažem, šta bi ti radio tu godinu dana, jel bi ti negdje išao čekao u tebe? Taj njeno da mi zajeba vaš život. Posle pričam sa Đerovićem, kažem, kaže, Marko, daj da li vam ne budi djete, misliš da bi ne, to je samo u glavi tako. Jel ti bilo, kaže, situacija gdje si mislila da ti se svijet raspada kad raskineš sa nekim, da nikad nećeš naći nikoga? Pa bilo je, pa eto, tako je njemu sad. Ne mogu da idem protiv sebe, ne mogu kad idem da zaplače, da ja sjedim da mi bude to. Ja na suze od ljudi koji mi nisu toliko bliski, pa me pogode kad vidim da neko plače, da mu bude teško, pa zamisli, neko koga volim i s kim sam živjela toliko vremena. A meni kaže, jel bi ti na moje, jel ja trebam sutra da čekam da ti na moje oči se ovdje poljubiš? Pita mene, jel bi ja to mogla da uradim? Jesu, sve je krenulo od sprnje, pretvorilo se u odbiju.
i ja više ne znam gdje sam. U našoj grupi, onih, kako smo izlazili vano, tamo je novano, evo, dok smo došli. Ja sve kažem iskreno, kako jest nije. Ne mogu čovjek mi kaže da i nakon godinu dana, kad ne znamo ni gdje sam i šta sam da me čeka. Znam da me voli kao... Ja mislim da me niko neće voljeti kao ono što me voli. Niko, nikada. Uporno mi govori da ću biti u kanalu s tobom, da to nije tako, da sam se zaludila, da nisam normalna. Da sam igra i tako dalje i tako. I ne mogu više, stvarno mi je mozak. Samo mi pričam si da ja napušem pričati o njemu, o njegovim igrama i ono o čemu ja mislim. I da ja napušem donositi sudove kako je s njim. Ja bih ga molio da ga zamoliš, neće ti sad reći zadnji put. Njega zamoli da ne priča o meni, a ja ti obećavam da nikada više u životu neće pričati o tebi i njemu. Večera sam čuo što sam čuo, obećavam ti da neće pričati o tebi i njemu. On to da me novina striktno pita ovako, nikada u životu više neće pričati o tebi i njemu, ni o njemu. Ne razumijem. Eto, razumijem da neće, da pričam. Ako mi ti nešto pričaš, ja ću ti, okej, da, ako ti imaš potrebu da mi nešto pričaš, ja ću ti sad slušat. Kako misliš o tebi i njemu? O tebi i njemu kao, kao... Aha. I o njemu zasebno. Niti dobro, niti loše, uopće neće iznosi svoje mišljenje i donosi svoj sud. A ja više neću da dolazim u situaciju da moram s njim da pričam ovo što na tu temu. Ali ga molim te za molim da o meni ne priča. Jer ako ja počnem pričat o njemu i ono što ja mislim i ono što drugi ljudi misle, a ne govore i ono što on radi, kako se on ponaša, kakav je vaš odnos i šta on očekuje taj momak od 25 godina.
26, koliko već ima. Znate, evo ja ti kažem sada. Nikad u životu ga više neće spomenuti, ako mi ti nešto pričaš, da će okej, tako, nije tako. U pravu si, istina, saslušat ću te. Ali ja da pričam o njemu i donosim neki sud i govorim nešto, da li je to dobro, da li je to loše. Sad tebi kad rekao, ej, da li ima, da ste mi čak naprati govorio koliko te volim, nećeš naći tako da mi kao volim, neke druge stvari. Nikad nisam govorio, što ti nisam govorio, mogu sam doći reći ti, ja mislim da je tvoj život sam katastrofa. Da taj čovjek tebe, kao da imate 80 godina, 80. Da bi taj dečko smorio babu iz staračkog doma. Sa svojim životnim stilom i sa svojom spikom sa 25-6 godina. Dečko koji brak s brakom ulazi u reality. On nešto priča kako bi trebao brak imati. Nemo molim te da ja krenem da pričam. Dobre, zamoli ga, da. Zamoli ga da ne priča o meni, ja za njegu da pričam o meni. Pričao je tako, on to kao meni. Ja objasnim za stolom njega, njegovo mišljenje, njegovo gledanje, njegove te priče sentimentalne i to neće mu biti dobro kad čuje ono što ja mislim. A s druge strane mi ga je žao i mislim da je inteligentan, da ovako, da onako, to što ne predvidim i malo čudan, to je nešto drugo, ali imamo njemu u suštini okej mišljenje. A budem li donosio mišljenje u ljubavnom smislu i ovako o nekim stvarima i o nekim stavovima kao o muškarcu, neće ovo biti dobro. Kako je moje mišljenje o njemu kao o muškarcu. Tako da, niti ja o njemu, ni to na mene. Uostalom da je muškarac, ne bi se dešavalo što se dešava.